И есть ты кот свой. Yes. Kaškuć. Vidjet ću polako, ne žuri mi se. Gdje ti je drug Zolander? I nema, gdje on ono, če sad mi reče, Ramon da mi baš reče gdje je otišao. Nemam po, uzvratio su zadrugu, bolan. Da, da, ne znam, ja sad skontam gdje je, bolan, ti mene pitaš gdje je otišao. Vratio su zadrugu, bolan, eto gdje, dok i meni mozak proradi. Otišao u sad zadnja dva mjeseca, vratio je pare što je. Pa dobro, bar nešto. Opet će izaći na nulu, dobro, aj šut. Sljedeć pozdrav, pa bolje s nulom nego s dugom. Ja ću sad ući u zadrug sa sljedeću. Pa znam, znam, rekao mi je, zato ti pitam. Hoću ući sad ja u sljedeću zadrug, ozbiljno ti kažem. Ma pa rekao mi zola, zato ti pitam. Neću, bala, ne bušu, ne para ti. Pa nemoj reći dva puta. Nema men druge nego otići u zadrugu i tamo pokupiti, slušaj, otići u zadrugu, pokupiti tamo fanove i onda će doći ovdje i onda će biti na TikToku. Pa ti ulaziš, ja to znam, nego stiže ljude. Nije, ne ulazim života mi mogu, ja bi te rekao da ulazim. Ma, zamislite Kondora i Zolu u Z8, ali stvarno, to bi bilo, to vidi, to bi bilo najviralnije, kunem ti se. Pa da nešto kažem, iskreno ovako. Smatram da bi dobar posao ja napravio tamo. Pa ti si potencijal. Ogroman. Ja se ne šalim, on misli sve ljudi da se ja šalim s tim, ja se majke mi ne šalim. Pa. Ja bi dobro tamo mogu ovaj, njih psihološki okupati. Samo koliko dugo izdrža živcima. Anči! To je pitanje. Ti si hit totalni. A ući tu zadrug, aj sve sam probao u životu, ući tu zadrug sad. Imaš curu, ne može. Ma kako, ne bi rekla žena za 75.000 eura, što ne buša? Ma ajde bre, ne možeš, imaš curu čoveč. Ma rekla ona meni izdržaće. Ma ja je već vidim u decembru, ulazi kao prevarena žena. Da, ulazi kao, kao prevarena žena. Ne, ja je već vidim, ja majko moja. Kaže, evo komšija moj men piše, komšija moj men piše, samo ti to još pali. Ja umirem, ljudi, samo, samo mi još to fali. Sve sam probao, još to nisam, još ću to probao. Ja sam vidjela da si mi ti nešto poslao, tek sad vidim, hvala ti, Kekiš. Kaže, moral, nemoj to, pa ne bi to tako bilo. Vaša, ljudi, hvala svima, bolje ti. Nemojte moj. Tako, ljudi. Šta ima? Nema ništa, ja vidiš šta ima. Igram sa ovom anđelom, igram sa ovom anđelom, više pričam. Ona igra, ja pričam, eto. Ona igra, ja pričam. Uf. Evo me, Oljice, nije me bilo neko vrijeme, bila sam na odmoru nekom. Tako da zato me nije bilo. Iskreno, baš... Ne, ne, ja ću isto, ne, ne, ja moram ući u zadrug, barem dva mjeseca, nećete vi mene ovako bušiti. Barem da imamo ovih tapkača. Pa, ja ti kažem, ljudi, gledat ćete vi Kondora od kad? Od septembra, da. Od septembra. Ne, neću, ja ću za novu godinu. Boga mi od septembra. Ne, ne, za novu godinu. Vjeruj mi septembar. Vjeruj mi ne. Vjeruj mi. Ljudi, koji je danas datum? Evo ja ni ne znam. Maj znam da je. Nebitno. Koliko je to? 4 mjeseca. Za 4 mjeseca ćete vidjeti ko je bio u pravu, ja ili on. Ja. Ja za novu godinu ću ući u zadrugu. I bit ću do marta. Ali imaš jako odano i ljude. Sad ću ti reći zašto. Koliko imaš ljudi u live-u? Pa ne znam, evo 323. Dobro, 323. Kad igram s tobom, ni jedan tvoj čovjek ne pređe kod mene. Pređu da se javim. Ne. A kad igram s nekim drugim koji ima 300-400 ljudi, automatski mu uzmem 50 ljudi. Kako? Imaš, pa zato što dođu ljudi ovdje i onda idu, tapkaju meni. Hoću ti reći, znači imaš jako odane ljude kod sebe. Imaš jako odanu ekipu kod sebe. Da, to je živa istina. Jer obično kad tako igram s nekim, zato ja tebe rekao što zoveš, imaš 300 ljudi, meni prijeđe 50 ljudi od drugih. Svaka čast, evo ljudi čuli ste, to je za vas da. Najveći kompliment. Mislim, znači, imaš stvarno dane ljude jer moj live s tobom apsolutno ne raste. Evo, a s kim god sad sam igrao skoro s jednom curom, 250 ljudi ima, meni priđu ljudi. Pa
Njeni Da, 34 su ljudi. Igram se s čovjekom jednim isto lik, ima 150 ljudi, odmah automatski 30 prelazi kod mene. Kapiram, kapiram. Znaš šta ti hoću reći? Anika, hvala ti. Evo, pišu svi, mi te volimo, oni pišu to. Zato što smo mi tu samo zbog Anđe i to, ne, stvarno ljudi, hvala vam, evo, nisam znala ni to, prvi put sad čujem. Da, da, odan, stvarno. Meni to jer, kaže. Moj algoritam s tobom je isti. Da. Igro ja s tobom ili ne igro, meni je algoritam 15-20 ljudi. Kapiram. Evo, viš što ovaj kaže, vide ljudi drugi potencijal, pa pređu vamo na drugu stranu, znaš, aha, on je jači, on je ovo, on je jači, onda ja vamo, svaki ima svoj neki vid, znaš. Oj, a znaš pa to se meni dešavalo, znaš sa kim kad sam igrala? Kad sam igrala sa Kroatosom, isto sam imala puno ljudi, ono, oko 300-400 ljudi u live-u, ali na primjer, poveća, dođe mi na primjer do 500 ljudi, pređu neki njegovi i na primjer čak i giftaju mene. I to mi se, protiv njega, a njegovi su. I to da, mi se dešavalo. I on mi kaže, to su ti moji ljudi. I, da, da. I dođu, na primjer, i prate me. Tako da, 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 to si u pravu, apsolutno. Da, oni su baš odani sa te strane. Ali ja ti kažem, stvarno imaš odane ljude, jer ja ti kažem, zbog live-a kad gledam, znači, kako igram s tobom, imao sam 15 ljudi, imam i sa 15, znači, niko te ne izdaje, uglavnom, to ti je dobro. To je baš dobro, kako nije, čoveče, svaka vam čast, ljudi, majke. Tako da znaš da imaš baš odane ljude. Svaka vam čast, ljudi, majke. E, to je rijetko. Tu 20 dana, oni su opet... Opet su tu, da nije ti pao algoritam, opet su tu, opet su kraj tebe, čuvaju te, tu su s tebe su, znaš? Da, da, da. Nevjerovatno.